humanost, dobrotu i solidarnost pokazat će večeras Stojničani na velikom humanitarnom konceptu. Sredstva koje budu prikupljene namenjena su lečenju njihovog sugrađanina, meštanina Pavla Lazarevića. Ovaj koncept večeras organizuje mesna zajednica Stojnik, Darko Lucić, predsednik i mesne zajednice. Pa evo, već nekoliko meseci posvećeni ste upravo tome da Pavlu i njegovoj porodici pomognete, olakšate na neki način teške dane. Ovo je već treći koncert u nizu koji se organizuje. Imali smo jedno sakupljanje i na samom terenu u mesnoj zajednici gde smo išli od kuće do kuće, tako da ovo večeras organizuje mesna zajednica i rođac i familija Pavla. Svi su uključeni praktično, koje god je bio raspoložen da pomogne, i kao što vidite solidan je broj i večeras, s obzirom da je treće već okupljanje, ali opet nas ima dovoljno i tako da pomognemo što je više moguće. Prilično je sredstava skupljeno, treba još treba da bi se to sve do kraja ostvarilo. Nadamo se da će biti u što kraćem roku skupljeno, da mu pomognemo i da ozdravi, da ima što brže oporavak. Evo, Stojničani su tu pre svega upravo to da pokažu humanost, ali na neki način i da uživaju večeras u koncertu. Ono što je zanimljivo, veliki broj poznatih pevača narodne muzike odazvao se na poziv. Da, veliki broj pevača se odazvao. Večeras će biti orkestar Braće Mitrović, Goca Lazarević, Ćana, to su od najpoznatijih imena koje će večeras biti, i još ostali koje su oni pozvali sa sobom da dođu. Naravno, svi se raduju da vide i Mališane, kulturno-umetničko društvo, Sretenje. Da, to je prvenstveno, deca će, tu su kulturno-umetničko društvo Sretenje, tu su deca iz Stojnika i Orašca, koji će malo da uveličaju, što kaže, taj koncert i prisustvo njihovim, da daju i oni svoj doprinos u ovoj humanitarnoj organizaciji. Osim prikupljenih sredstava, značajno je pokazati to upravo volju, želju da se pomogne sam taj čin. Verujemo da će pomoć svakako porodici dobro doći. Da li u nekom narednom periodu planirate slične aktivnosti? Pa da, mi smo, što kaže, uvek raspoloženi za takve neke aktivnosti. Prošle godine smo pravili takve stvari za izgradnju crkve, isto je bio humanitarni koncert, tako da se nadamo da ćemo i dalje, da bi i ovaj prostor malo oživeli, da bi se nešto ne okupljali, da bi to sve ima nekog smisla, da se družimo i da pomažemo jednim drugim. A mi naravno Pavlu možemo da poželimo samo brzo oporavak. Hvala. Da, da mu poželimo brzo oporavak i da, što kaže, hvala Bogu, prođe se kako treba. Već je dosta novca skupljeno, negde preko 85-90%, pa ćemo lako i ovih 10% da pošaljemo Pavla na tvoju operaciju i da nam se vrati zdrav, živ i srećan. I to je povod da se večeras veselimo i da pevamo. Hvala vam na to. Hvala svima, evo ja ću reći još jedan put, ukoliko neko ima kod sebe mobilni, pa može i to da pošalje jednu porukicu 1608 na 3030 i mi ćemo to učiniti svakako. A ono što ja trebam za sam početak da kažem, da se zahvalim organizatorima večeras koji su upriličili ovo veče, pre svega neko iz Roba Drobina, tako, to je Svetlana Lazarević. Ima i donatora koji su pomogli takođe ovo veče. Šamparija Đurđevdan, STR Miroslav Radulović, Pečenjara Bujagić, Mesara Boki Kobaja, Mesara Mija, Čevabđenica Mladen Pavlović, Pekara Duško, Pekara Pobeda, Mlekara Granice, Torde i Kolače Stanić, Apatinska pivara i kompanija Coca-Cola. E sad ja vidim ovde neke mlade igrače, ovo je kulturno-umetničko društvo Sretenje. Ajmo da vidimo put Sretenje, da vidimo šta su Sretenje. Hvala na podršci, na svemu, hvala Stojničanima i svima koji učestvuju, pevačima, orkestru.
kulturno-umetničkom društvu, svima koji na bilo koji način pomažu da istrajemo u ovoj borbi za pravi novi život. Hvala vam veliko, to je najmanje što mogu da kažem. Ne bira i bolest može svakome da se desi, toga smo svakodnevno svesni. Evo, večeras ovde u Domu kulture u mesnoj zajednici je stojnik, humanitarni koncert, prikupljaju se pare za lečenje Pavla Lazarevića, sa nama i njegova sestra Bojana Rašić, koja je pokrenula mnogo inicijativa upravo da bi se prikupila sredstva za Pavlovo lečenje, pa možemo da kažemo sestra hrabrost. Pre svega želimo vam da u tome i istrajete. Za početak nam recite, Pavlova bolest, o čemu se radi, na koji način će dalje teći oporavak operacije, koliko novca je potrebno? Pavle je, prvenstveno da kažem, boluje od primarnog sklerozirajućeg kolangitisa, to je autoimuna bolest, udružena sa Kronovom bolesti, ali primarni sklerozirajući kolangitis mu je napravio problem. I, nažalost, rekli su nam da je transplantacija jetre jedino rešenje za njega. U inostranstvu treba da se radi, potrebno nam je 115.000 evra za to. Prikupljen je značajan broj sredstava, zahvaljujući mnogim humanim ljudima koji su nam pomogli. Između ostalog, evo, danas je u stojniku napravljena žurka humanitarna, zahvaljujući opštini i mesnoj zajednici ovde stojnika, tako da eto, svima bih se zahvalila. Koliko je sredstava još potrebno prikupiti, pomenut ćemo i fondaciju Budi Human? Prikupljeno je 84%, znači blizu smo cilja. Zahvaljujući, kažem, već humanim ljudima, prikupljamo sredstvo preko fondacije Budi Human. Možete poslati poruku na 1608 na 3030 i da se zahvalim svima i da apelujem samo da kažem da u slučaju moždane smrti da se porodica da smogne snage da kaže to da, zato što može da spasi minimum 8 života. Upravo to, često govorimo o transplantaciji organa, ali nemamo toliko razvijenu svest o tome, tako da evo i vaša poruka je upravo usmerena u tom smislu. Da li Pavle ima zakazanu već operaciju? Nema još uvek zakazanu operaciju, planuje da ode na konsultaciju u Tursku i da uradi analize i onda ćemo znati kada će biti i kako će se odvijati. Na. Što je do vas i što je do Stojničana, oni daju svoj doprinos, tako da evo, želimo vam puno sreće i verujemo da će se Pavle oporavljen vratiti u svoje mesto. Hvala svima, hvala vam puno. Mala, telo mi srce da ti kažem.